Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus termo šolja! Poručite u shopu, samo 650 dina. Pa da si dobrodošli u novi video, da si igramo Broken Lines RPG, taktičku strategiju koja prati vojnike u preživljavanju. Da li ćemo da odigramo medium ili ajde ićemo na easy jer sam ja baš onako veliki noob u ovim igrama. Nikad mi taktika nije bila jača strana, ja volim da uletim, sve porukam i onda peglam dalje. Nova igra na svim platformama, samo što je izašla pregrš sati zabave. Probat ćemo da vidimo kako to izgleda, grafika vrhunska. Jako su dobre ocene dobili i dosta ljudi je hvalilo igru i zbog toga sam odlučio da je probam. Istočna Evropa, 44. godina. It is an unusually hazy night. Iskrcavanje, verovatno, saveznika. Aha, idu preko neutralne teritorije, međutim. Their mission is classified, known only to commander. Samo komandir zna šta im je misija. Sad kad ih zapucaju, a? Pa kad se sruše dole. Ćemo da vidimo. Ća pucaju, a? Krenu švabe. Krenu da ih peglaju, a? The instruments break down. A ne, pokvarili se instrumenti. Pointers spin wildly. Alarms blaring. Motor stao, ruši se. Znači nisu švabe. Au. Dobro, iskočili su, živi su, bravo. Jarko, sad će švabe da pripucaju, bok te. Evo ga, avion, dobro. A single soul awakes, shocked and confused. Jen je preživio. He doesn't know where he is, or what his orders are. He runs to the crash site. A stigo je padobran pao. That he might be the only survivor. A ja sam ovaj i pratim njega. Dobro, ajde vidimo. Šta imamo da radimo? Imamo suppressive fire i bandaž da se healujemo, dobro. Okej, možemo da idemo tamo negdje napred. Ajde, ovako ćemo tu. Kreni prijatelju, može. Šta sam sad uradio, čekaj. Ajde, treba kliknem play. Dobro. Aha, šta ćemo sad? On je tu jedini ili ima nešto da se uzme ovde? Šta je ovo nešto gori, motor, bla bla. Dobro, ajmo ovde. Vidimo šta će se dogodi. Smo mogli tu nešto da uradimo, ne? Tamo mi kaže neka zastavica. Dobro, što je lepa grafika. Aha, kontakt. Ovo švabo. Who's there, drop the gun. Če ga pripuca, a? Če ga pripucaš, prijatelju? Suppressive fire. To je to, ajde probamo. Puš. Ubio ga je! Bravo. Mada ja mislim da on nije moj, nemoguće da je moj. Upucao ga je, možda ga da pokupimo iteme i to. Šta možda uradimo sa njim? Ništa, a? Ništa, možemo dalje da nas tim odidemo. Okej, može. Ovog smo klepili. Dobro. Ko zna ko su ovi, druže? Ne liče mi na švabe. Će nešto se dogodi? Neće, a? Ovdje li može nešto da uradimo? Može? Ne može. Hajde vidimo šta će biti ako dođe tu. Ništa, malo smo hodali, moramo čačkamo da prođe ceo krug. Vamo je avion srušen. Jadan, on nema ni prijatelja više ni ništa. Aj, probat ćemo da odemo vamo, da imamo šta će dogodi. A ovo je naš neki pao. Pomozi mu. On je dobro. Okej, oni sad pričaju tu. Če mu pomogneš? Ajde. Pomogni mu. Bravo, legendo. On je povređen, jel možemo da ga nahilujemo, a? Ćemo da vidimo. Bandaž i na njega, a? Može, ajde. Če mu pomogneš? Evo ga, hiluje ga. Bravo, legendo, evo, sad će biti. On ima pumparicu, znači on treba da ide prvi. Ćemo da vidimo. Kako ćemo to da iskendlujemo, znači... On ide prvi, a on ide drugi. Krenite. A zašto ovaj ide prvi, ovaj drugi? A dobro, obići ga valjda.
Sad imam dvojicu, mogu obojicu da ih selektujem, ja mislim da ću možda moći. Hoću moći? Ne. Neću. Ajde ti malo brže idi tamo. Ajde ovako. Idi ti prvi, a ovaj će te podržava da ima šta će bude. Eto. E, sad su dobro. Ja bi možda mogao još malo da ga nahilujem, ali dobro. Ajde ti kod njega. U stvari, ne. Ti idi tu. A on će da ide malo ispred. E, tako. Ajde krenite. Smo mogli nešto da uzemo ovde, nema ništa. Ima i tu neki preživeli nešto, ali... Kontakt? Aha! Don Petek, da, Itsta Dota. Ko su ovi druže? Koji je ovo jezik pričaju? Šta je, ovo drugi svjetski rat ili... Treba nam higher ground. Mora da ga napadnemo od negde drugde. Odavde, a? Kako da dođem tu? Aha, ehe. Sad ćemo odavde da ga... Ajde ovako tu. A ti? Da možeš i ti tu da se popneš, a? Ajde, mislim da bi bilo pametno. Evo ovako. E. Hoćemo moći uspjeti da pobegnemo. Pre nego što krene da nas puca, a? Shit! Jao, ne, upucat će ga! Trojica ih je. Hoće uspjeti da pobegne? Oni kao puca, a više ne može da ih pogodi. Pucaju oni njega malo. Ovaj se popo. Ne, ovo je naš neki. Sherman! To, Sherman je u pravi momenac i došao, legendo, bravo. Sherman, jel možeš ti da ih pucaš, a? Čekaj da im on kao može da... Imamo koliko će pogoditi, 55% šanse. Ček, moram njega da selektujem u stvari. Ovako. Pa kad stavimo, šta je ovo? Eksplozivna granata. Ne može dovati, ne može. Aim. Not in range. Da može onda da ih napadneš, a? Shermane. A, šta je ovdje? Idemo okolo da ih rokamo. Pa, realno, možda i bolje, da, brate. Možda bolje sleđa da ih... Da im priđemo. Ne znam da li može Sherman da puca. Čekaj, Shermane, ovo ti nije pametno. Jel možeš ti, brate, njega da nekako da ga pukneš, a? Kako možda ga napadne? Demo je komanda za udarac. Napadni, pucaj. A nije u range-u, a? A ništa od toga. Joj, Shermane, ne može... A on možda i braci granatu. Aj, stavit ćemo ovako. A ne može ni to. Shermane, aj ti lepo vamo sa njima, fino, tu. Pa svi idite fino, tamo, ti, tu. I ti, isto tu, lepo ovako. Krenite, ajde. Da vas nisam vidio. On ne može da pogodi od dole. Ide i Sherman. Zašto se ovaj penje tamo? Ja, on ima onu komandu pre. Moram da mu je otkažem. Eto. Neđeš da ideš tamo. On. Koji on komandu ima? Nemam pojma. Ne, on. E, ti, ovu komandu nećeš ispunjavati, idemo dalje. Krenite. Što stoje? Što ste stali? Poništio sam im izgleda pogrešnu komandu. Jao, majko mila, aj nema veze, uči se čovjek dok je živ. Znači, Shermana bi ja volio prvi da ide. Shermane, idi, stani ovde. E, on možda stane s druge strane, bravo. I on koji nema baš nešto puno health-a, stani malo. E, ti idi, stani tu. E, ajde, krenite. Voz, da vas nisam vidio, da vas nisam vidio, odmah krenite, odmah ste pošli. Oho, još jedan. Se pucaju, pucaju se. Sijemo da imamo. A možda ga napadneš, a? Ne, stani, nije to nešto dobro. Mora da njega. Može da se sakrije tu, ali ovo mu moramo otkazati. Dobro. Ti stani tu. Vidimo šta ti tu. A on ima pre neku radnju, nema. Ajde, krenite da ima šta će bude. Sad će se pucaju, ali imaju zaštitu. Bravo, upucali su ga. Jel mi je ovaj živ? Jeste, ja mislim. Jeste, živi su sva trojica, okej. Ajde, ovamo kreni. Drugi. Gde mi je drugi? Evo ga, može ovamo i treći, može ovde. Krenite. Da li mogu da ih lootujem ili tako nešto? Ne, ne stane im život. Sad ću... Aha, evo ga još jedan. Da vidimo. Ništa, ajde, stanite tu na svoje pozicije pa će nima što zagađa. Hoće moći da se postave, a? Evo, pucaju, bravo legende! I on se postavio u... Ti možeš... Odatle da ideš, bravo. Ti
možete primaknemo još malo napred, a? Ovako. Bravo. A ti može odatle, a? Ajde, krenite. Bravo, bravo, bravo. Sad ga pucajte. Sad ga rohajte. Odlično. Možda bacimo granatu Shermanovu ili... Ajde imamo ovaj njegov ability, šta će bude. To. On? Šta može on? Fire a single shot with a much higher chance of knocking down the opponent. Ajde vidimo. I on? On ima tu bombu svoju. A ima i ovaj aim. Ajde vidimo šta mu je aim. To je to. Ajde. Ovaj sad puca prangija. Ubio ga je, bra! Bra, legenda. Sad ćemo sa Shermanom da ih bacimo bombu tamo. Sve će da ih razvalimo. U stvari, ja bih volao prvo da ih skupim na jedno mesto. Ovde. Eto. Dođi tu. Pa će da uzmemo... ovog brata našega. I ovaj bandaž. E? Ja možeš tu trojicu da uhvatiš? Ma, može djavo. Ne, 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 čeki, čeki. Okay. Tebe ćemo pomeriti tu. Ajde. E, sad ćemo uzeti njega i bandaž. I sad ćemo nahilovati sve. Više, o, svi su pomalo ranjeni, znači ne puno, nego pomalo. E? To? Healuj. Jel healuje obojicu ili samo jednog? Obojicu, bravo, svu trojicu healuje. To, legendo, to, majstor, evo, sad su svi jaki. Sad su svi jaki, da možemo sve da ih sedetemo. HF 1, 2, 3. Yes, yes. Ajde, ovako, možeš stati tu. 2, tu, 3, tu, krenite. Krenite odmah. Opet nisam vidio da li može nešto da se uzme tu, ne može. Oni imaju šatore neke nešto. Cover tent lowers the opponent chance to hit. Ček, ček, ja može se uzme nešto, ne može ništa, realno, to je to. Ja bih volao Sherman da mi baci bombu. Shermane, koji si Sherman? 3. Jel može da... A ne može, mora priđe još Sherman. Shermana ćemo staviti ovde. Oj. Njega ćemo staviti tu. I njega bi ja stavio ovde. Ajde. Hoće se pojavi neprijatelji, šta će da bude? Dobro. Shermane, jel može sad tvoja... A gde su ovi nestali? Jesu tu ili nisu? Hoće baciti ovaj bombu, šta će da uradi, daj da ga vidimo. Bacio je bombu. Bomba nije prešla preko! Me zezaš. A on ima još jednu da iskoristi ovu bombu, užas, užas. Ništa, stavit ćemo ga tu. Ajde vidimo ovo, može tu. I ti možeš tu, ajde. Krenite. Krenite odmah. Će, pucaju se, oće, pucaju se. Ništa, idite, ajde. Dobro, pucaju se fino. Ja bih volao Shermanovu bombu, možda da iskoristim. Shermane, gde si? Ajde bombu tvoju, molim te, baci lepo. Ajde, vidimo šta će bude. Op! Puf! To Shermane, legendo! Znači, mora se postaviti za bombu, ne može tek tako da se baci. Ne može tek tako da se objavi, jesmo ih sve porukali, jesmo. Pali su. Srećni su što smo preživeli, jeste, stvarno ste srećni, brate, legende ste. Šta sad? Ovo je spas, ovo je kraj, ovo je da se spasimo, svi. Ajde. Završit će se ovaj krug. Čekaj, pogrešen, slova stiskam. Svi idemo tamo, ajde, bešte. Spasavajte se, mogu se nešto pokupim, nisam ništa, nema ovdje ništa da se kupi. A još ima da se ide. Mission complete, to je to. Odlična misija, dobio sam i Steam achievement. Bravo ja, baš sam legenda. Odlična misija, vrh igra, znači baš za zabavu. Znači prošlo mi, evo, igram već 15 minuta, prošlo mi ovako, još jedna čime sam dobio, top student, koji sam skoro dobio. Vreme, 4 minuta, 3,5, score, kills down, odlično, vrh, odlično sam ovo uradio. Priča vrhunska. Ali ne znam ko su im ovi likovi što ju napadaju sa maskama, nešto mi nije baš u duhu Drugog svjetskog rata. Znači njih trojica su preživjeli za sad. Ko zna naš su naišli kad ih napadaju ovi sa maskama, druži. Uplašeni su, nemaju pojma koji ih napada, šta se dešava. Ajmo dalje da vidimo. Evo ih. Mogu da odu da spavaju, samo šta mi ovdje govori. In between missions, the soldiers rested campfire. At the progress of their camp, more action will be able to perform here. Dobro. Ajde, odspavajte malo da vidimo. Šta će biti kad odspavaju? Boga mi, baš, znači, uradili su igru vrhunski. Znači, ovakve igre su ono...
Nije komplikovano, nije stresno, nema akcije, svuda haos, ludnica, ali tera ti da razmišljaš, moraš da budeš taktičar i vrhunska grafika, znači grafika baš dobro izgleda. Selo neko izgorelo, neko je zapalio selo. More lucky survivors. Šta kaže, još srećnih preživelih. A, sad pratimo priču nekog drugog vojnika. Will the locals welcome them? Or will more blood be shed? Znači on je pao blizu nekog sela i sad da li će ga dočekati kao prijatelja, slobodioca ili... A ne, to su njih trojica. A ne, ovo su novi. Morgan, King i Hayley. Znači sad pratimo njihovu priču, da imamo šta su i moći, ček da imamo. On ima ovo suppressive fire bandaž, ima mark target, da prvo njega ubiju. Yes. Hayley je medicinarka, ona ga healu, vidi koliko ima više moći. Yes. I on ima bombu, concussion grenade i knockdown. Aha, da ga sruši. Znači sad pratimo njihovu priču, oni idu ka selu, vidjet ćemo da li će ih napadati ili će im biti prijatelji. Vrhunski, vrhunski, znači odradili su igru, boli glava. Link za igru vam se nalazi u prvoj liniji opisa videa, definitivno želite ovo da probate. Broken Line se zove, vrh kida, uživa, neću još da vam kvarim, eto, probajte, igrajte, definitivno će vam se svijeti. Ja vas pozdravljam, vidimo se uskoro, budite dobri, lajkite i subscribe se kanal, ćao! Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio sa čakom i naručite najču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odmah!